Grupa mladih entuzijasta, uglavnom apsolvenata književnosti, formirala udruženje trupa Književna boemija koje želi da promoviše čitanje. Da mlađim generacijama čitanje na jedan fin i suptilan način nametne kao nešto što je in, jer mladi ljudi vole sve što je in. Nije loša ideja, priznaćete, pa bi bilo dobro da čujemo kako to oni nameravaju da mlađu generaciju, da kažem u njihovom žargonu, navuku na čitanje. Mnogo mi se dopalo, Natalija, ovo što radite. Kako ste došli na tu ideju? Na ideju smo došli na poslednjem času vežbi poezije 20. veka. Pričali smo o Branku Miljkoviću i u tom trenutku pričali o tome kako smo možda baš mi generacija koja će doneti novi književni pravac. Onda su počele da se javljaju ideje kako bismo se zvali. Neko je rekao neoljubavni pokret. I onda smo mi došli na ideju da, s obzirom na to da je bio kraj semestra i da se bližio 14. februar, organizujemo književno veče na tu temu i prvo književno veče nam se zvalo Veče neoljubavnoj poeziji. Ali vi ste odlučili da poeziju i uopšte književnost za mlađe ljude učinite da bude in. Kako to nameravate da radite? Mi smo izvukli pre svega pesme koje se nama sviđaju, koje su nama značajne na neki način ili nam se dopadaju zbog neke forme ili nekog motiva. Nismo se odlučili za jednog pesnika, ni za domaće, ni za strane pesnike, nego smo skupili sve što nam se sviđa i to uklopili u jedan koncept, u jedan scenario, tako da to liči na neku predstavu. Od toga smo krenuli, onda kako smo više radili, tako su nam se javljale ideje, onda smo radili u dva glasa, na jednoj nozi, uz muziku i to je postalo zanimljivo. Mislim da smo zato i prepoznatljivi. Tebi je jasno, jednako kao i meni, da su mlađim generacijama danas zanimljive sve druge stvari, samo ne poezija i književnost. Dolaze li na književne večeri i kako ih vi zainteresujete? Za početak imamo dobrog dizajnera koji nam radi postere, zato što je taj vizuelni trenutak mnogo bitan na početku. Tako da mislim da je to prva stvar zbog koje su se ljudi zainteresovali. Onda kada je počelo književno veče, nekih možda 10 minuta pre samog početka prve književne večeri, kada je krenula masa da ulazi u salu, prvo nismo mogli da verujemo koliko ljudi ide, ali na kraju se desilo to da smo mi popunili salu celu, da je bilo mnogo ljudi koji su stajali i mnogi koji nisu mogli da uđu. I mi smo možda očekivali na neki način da će posle toga biti manje interesovanja, ali zapravo se desilo suprotno. Interesovanje je sve veće i mislimo da i zbog te publike koja dolazi i širi dalje komentare o tome šta smo uradili, mi zapravo dobijamo novu publiku. Sve vi u ovoj organizaciji, udruženju, šta god to bilo, studirate ili završavate književnost. Zašto je važno puno čitati, Natalija? Važno je pre svega zbog našeg ličnog razvoja, a i onda da bismo se upoznali sa nekim drugim svetovima koji nam možda nisu tako bliski, a i možda samo zato što volimo. Kako nameravate da dalje radite? Šta nameravate dalje? Imamo dosta ideja zapravo, s obzirom na to da nas je u grupi 13-14 sa sviračem, sa muzičarem. Mislim da sve ideje koje trenutno imamo, treba će nam vremena da ih realizujemo, ali imamo ideju da radimo i sa onima koji nisu afirmisani pesnici, da radimo i prozu, da radimo isto večeri koje su posvećene jednom pesniku, pošto smo do sada imali samo jednu takvu, tako da mislim da ćemo kroz te ideje možda privući još nekoga. Osim upoznavanja mnogih pisaca, pesnika, meni se čini da na ovaj način vi negujete i lepu reč, što je takođe jako dobro. Jeste, trudimo se, zato što od lepe reči sve kreće. Mislim, sama komunikacija, međuljudski odnosi, a onda i sve ono što je umetnost i sve što stoji za toga. Ima li nade za ovu mlađu generaciju da budu makar slični vama, da se okrenu onim starim vrednostima i, da tako kažemo, batale sve ovo što ne valja u današnjici? Pa sve može da bude dobro u određenoj količini, u zavisnosti od toga koliko se nešto uzima danas. Međutim, mislim da sve više, s obzirom na to kakva nam publika dolazi i da ima dosta mladih ljudi, mislim da ima ne nade, nego da će biti i naslednika možda naših. Tako da nema brige. Nema brige što se čitanja i vraćanja knjizi tiče, smatra Natalija. Ja ću joj verovati, a trebalo bi da joj poveruju mnogi drugi koji do sada nisu mnogo razmišljali o tome koliko je knjiga važna, posebno za mladog čoveka. Za početak, nije loše da posete koje književno veče ovih lepih i pametnih devojaka koje, usput da kažemo,
puno čitaju i vole knjigu, a kada se jednom nađu u njihovom društvu, ne verujem da će odoleti knjizi, jer oni su naprosto neodoljive u želji da postignu ono što su naumile, da knjiga postane in.